dan 155. 11 sati i 53 minuta. Drugari za drugare, zanimljivo jedno iskustvo. Odoh u Milki na izazov da vidimo u kakvoj sam formi. Vidimo se napolju, naravno, lojalnost pubu. Ajde da bi bilo malo zanimljivije, neka vođa bude Neca. Bravo! 11:59. Dragi zadrugari, sada je na parovima specijalan zadatak. Evo o čemu se radi. Parovi će igrati jedan po jedan, stavit će poveze na oči, uzet će male sunđere u ruke, a na znak velikog šefa će pokušati da što brže oboje lice jedno drugom. Neka smije dobeo, te na moje oči glumiš lažu sreću. A ti stvarno kao Michelangelo. Nisam znala da si takav, udarila sam odno. Nisam znala bolje sama nego s tobom zajedno. Kada sam otvorim, kada stane ceo grad, niko tad ne diše, svako zadržava da. Nisam mogla da izdržiš tako pritisak. Mislila sam da ćeš moći, da ćeš biti ja. Ti si me polira, našu ljubav sabotira. Mene si blokira, dobro dobro si blokira. Ti si me polira, našu ljubav sabotira. Sviću, noći nam i udar, slobodno zovi mene. Ako zatreba plan da stavila me tako šađer i pucala sa distanci. Iskren moram biti, nisam imao ni šanse. Po rukama tvojim oči bi skopila, suce na tvojih hrta bi popila. Nikom mi se ne otkriva, ne skupa smo noćima na istom mestu zločina. Aj, aj, ja bi samo ti radije dobe, bo skinu sve za tebe, a ne baci je na dobe. Kada je samo će pola ne nestalo. Dobra, ako je bela čokolada. Neko za to i bodi, ja te sam u njoj. I ja te tražim u mnoge laži. Bravo. Pazi. Gle čorbu. Da ti krv krenuo? Cico! Joj, Cico! Ja mislim da je tebi krv krenuo. 13:25. Jel bi mi dala kafu možda? Da, tu je. Ćemo tamo, brate, popijemo kafu. Da, da. Ne, pomalo. Malo po malo, smrade. Uvenuo sam, majke mi ovdje prebit, prate, ovo se zove. Evo, zalivam te. A zalivam te, kako zvuči, pa uzimaš pišar neko, pa me zalivam te, evo se. 15:07. Rekla mi je juče, sijaš kao da si pobedila na izboru za mis. Kažem, hvala. Ljudi istripuju da neko sija i onda sija. Ja sijem sve vrijeme, to što nisu vidjeli. Šalim se, da, baš sam raspoloženija. Iako je to mnogo čudno i 100%... Ja sad samo razmišljam kako bi to meni izgledalo napolje, da gledam neku devojku koja kao raskine i onda je dobro. Mislila bih da nije normalna, ali... Ja nisam bila dobra jer sam ja u glavi to uradila još pre 2 mjeseca. Što kaže Maja, ovdje ti je dan kao 15 dana napolju i sad zamisli 2 mjeseca, ti trpiš to u sebi. Ja sam kriva što to nisam ranije uradila. Ali sam, kao da sam skinula neki teret. Još to bi se mučili svi. Ti si osjetila? Da. Pa... Zagrali jedan, ajde. Pa vidjet će mi gaće. Pa čoveče, ne mesti se. Auć! Koleno. Nema te uopšte. Samo mi pešiš. A ja ti jurim. Ne juriš. Da. Ko smo došli, ti mi se šlijem. Da, da. Ni čao, ni ništa. Pa kupao si se. Samo ništa.
kupansice. Kupansice. Pa ne, onda došla da budem sama. Žalim. Upa, dobro si ti crt, sa vjerom da... Šta? Gdje vrati ovaj tanjir. 15 i 19. Hoćeš da ti ja vodim kod moje doktorke da uradiš botoks? Ti si lud čovjek. Gde bre da udavim not? Ovde. Zašto? Da ti se ispravi ovako, da nemaš bore. Te dve crte. Ovo jer imaš što imam... stvarno perfektnu fizionomiju. Pa meni ja, jedan od najjačih doktora za te stvari, znaš, kazat ću ti inicijale, ono, znaš da ih... Ne reklamiš. Ovaj, da, ovaj, mi je rekao, tako imaš lice. Da kaže, ja ne mogu da verujem, ja ne znam da li ti, šta ti koristi. Ja kažem, i koristim i ne koristim. Jednostavno genetike, taj baby face. I on da. Kaže, ti nemaš ove pore ovde, koje su osnovne oko ustiju. Pa izgledaš mlađe 10 godina, i ovde kaže, da. 10 godina. 15:39. Ajmo da krenemo. Dragi zadrugari, veliki šef vam šalje novac za nedeljnje troškovo. Prvi veliki će dati sebi, Bog je prvo sebi stvorio bradu. Ovde su mi ljudi uvek davali male budžete, nisu me štedili uopšte, tako da prvi veliki budžet ide meni. 15 sati i 54 minuta. Šesnaest sati i 2 minuta. Monika, više se čuju ove od 4 dana što sam bila u vezi nego ove od 3,5 godine. Evo, kako me poštuju drugoj. Pa to nije ni bila veza baš. Ja to pa ne smatram vezom. Pa zato nemaš potrebe ni da se javiš. Zato mi ne likuš. Zato mi ne interesuješ. Vidim da i dalje postoji neka hemija između njih. Čim se ovako svađa? Pa pričam sa Jenijom, ne pričam s tobom sigurno. Dobro, pričam sa Markom Đedovićem. Ovo je emocija. Ja pričam sa Kristijanom i... Kad bi svaka tako moja od 4 dana bivša reagovala, gde bi mi bio kraj? Pa tako je, 4 dana ti nije ni bila bivša, samo da znaš. E, super, bravo. Meni je baš žao što si ti mislila da sam ti bila išta. Ajmo da pričamo. Čekaj, Monika, molim vas. Ajmo. Kako je takvo sećanje? Tu smo, ali nećemo se dugo zadržati jer brzo se vraćamo na sljedeći pregled dana kao što ste već čuli kasnijemo. Ono što želim da vas napomenem, a vjerovatno već znate, je da nazovete 0677-300-300 da pitate Nikolu večeras šta vas zanima, kako to on gleda iz njegove perspektive jer ipak je bio tamo, šta vas zanima o njemu lično ili o nekom odnosu tamo direktno u zadruzi. Na isti broj nazovete da bi se prijavili u kviz. To je ono što je posvećeno vama, a večeras... imamo specijalnu nagradu za onoga ko bude drugi, ukoliko bude djevojka, ići će sa Nikolom na večeru. Tako da, eto, djevojke, prijavljujte se što više. Ako djevojka večeras, recimo, izgubi, ići će sa Nikolom na večeru ili ako pobjedi. U svakom slučaju, ako djevojku budemo imali u kvizu... Dobija. Dobija, eto. A smislit ćemo možda nešto i za vas, muškarce, tako da ne bude ono baš... Inače, Nikola, pošto sad si izašao, vjerojatno nisi u sve upućen, na Red TV-u možeš da biraš film koji ćeš da gledaš. Znači, odmah nakon naše emisije slijedi film, ti uđeš na Instagram Red TV-a, lajkuješ, imaš 5 ponuđenih filmova, lajkuješ jedan koji ti se sviđa i njega gledaš kad se završi naša emisija u 23 časa. Tako da više ne mora ono kao tražim internet pa je loša rezolucija, sad imaš Red TV. Mi idemo na sljedeći pregled dana, onda se vraćamo, pitamo Nikolu sve ono što ste ga vi pitali i sve ono što vas zanima. Prvo svađu smo imali u subotu. Zbog čega samo kaže? Zbog pice. A šta zbog pice? Dobro, čekaj, ja mislim da ti ne treba da je. Ne, ne, šta se? Znaš koliko ti košta to parče pice? Koliko košta? Evo, 1000 dinara.
Pa ne, pa ne može da te košta. Ja ti kažem, to je to što vi imate. To ti košta 1000 dinara. Izvini, ovo je tvoja Ermina. Eto, da znaš čisto. Dobro, ja sam sasvim da se tebi Jovana sviđa. Naravno, apsolutno, i da moram da kupim za picu. Ali mislim da ti ne treba da se... Kristine, ne treba da je braniš... Od mene ti to tako ide. Ja mislim da ona ti tako... Pa sledeći put opet ukrati. Nešto pa ćeš svaki put tako da hoće. Ja sam prvi put ukrao picu. Koliko puta sam ti dala prašak i lenor? Nemoj da psuje. Cigare i kafe. Ja ne mogu da kupim, ja ne mogu da kupim hranu. Pa hranu vi kradete, ne. Pa nećemo. Dobro, dobro, ajde sad. Pa dobro, sad možda, dobro, sad možda, pa dobro, sad si potpuno transparentna jer si se sad otvorila, sad si ono što jesi, tako da možeš, da. Sad možda budeš ona. Da, Jovana kečap, da Jovana malo za. A ja tebi nikad ništa nisam dao. A ja tebi nikad ništa nisam dao. Seti se, seti se, seti se. Uvek ima moju podršku, a mi je hvala. Nastavi dalje, ne čujem te. Seti se supe, kad si se svađao sa Draganom. Jesam ti dala novu. Jesi, ali ja tebi to nisam tražio. Fair. A ja nisam tražio. Zato što sam ja fair, dobro, a ti si ovoliko fair. Ne, evo dobila si, dobila si srednji budžet kod Stefana Karića. I onoliko koliko si krao. Da, dobila si, dobila si. Ti si uzeo. Pa eto i ti uzimaš od drugih ljudi. Neko će zbog tebe da ostane gladan. Kada si mi rekao da misliš da sam loš čovjek, ja sam ti dala vremena, pokazala ti da sam dobar čovjek, pokazala ti se kao prijatelj. Je li ono ostatak novca, tako? Ostatak novca će da bude kod Sandra. Okej. Sandra, molim te, čuvaj novac. Samo mi daj 1000 dinara. Daj mi 1000 dinara. Pa to su moje pare. Moje 1000 dinara? Da. Dobro, ako je Stefan Karić pokazao muda, Tara, nemoj ti da budeš... Ne, ja ne pokazujem muda, ja ti pokazujem činjenica. Ako već imaš, pa ti samo na meni možda pokazuješ muda. Ne, činjenica je da... Ovdje nekome druga misli. Zato što niko drugi ne voli muda, sam tebe. Aha. Tebi mora da ođu malo. Da Stefan deli budžet da mi da sredi, ja bi došla, uzela bi najmanje, rekla bi ja zaslužu veliki. Ali ako već imaš lepo mišljenje o meni, ako već imaš... Ne, više ga nemam, zato što si pokazao da mi nisi dobro. Ali da nam nije nas dosta dobro budžete, ne radim samo od tebe. Mislim, ja tebe tapiram 100%. A svako ima pravo da kaže što god želi, da odreaguje. Ne, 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 ja ne, naravno da... Evo, real da ti i Sandra sa najbolje drugarice, real da ti nju daš srednje. E, misliš da ona kao pravo, kao tvoj prijatelj, ima pravo da uzme sebi da... Pa ona ne bi nikad uzela. Ali svako ima pravo da radi što god želi. Ali pazi, da ti kažem, ja sam unijela kofer, imam pravo da uzmem, da izvadim budžet, da dam, uzmem sebi i da kažem mi jedite bolna. Krali budžete, otimali, oduzimali i tako dalje. Ali ja znam da postoji jedna stvar, da ti to neče, ni od imača, ni od imača, ni od imača, evo, situacija, ti ja smo nebi prijatelje. I ti meni daš srednji budžet. Ja to osjećam da imam slobodu da dođem da uzmem sebi. Kulim, ja ću od onoga što ti budeš kupio uzeti 1000 dinara, pošto neću da ti mogu. Baži. 16 sati i 53 minuta. Krivo rekao sad. Sad ćeš pijati tipsa, pa ja znam da ti to cijelo vreme pričaš. Pa rekao sam prije to, prije koliko, prije 4 tjedna, 5 sam to rekao Paola. Ja znam da ti to cijelo vreme pričaš. Prije 5 tjedana sam to rekao Paola. Prije 5 tjedana sam to rekao, nisam ništa. Još jednom da si me tražio išta, znači išta, a boli me. Hvala, prije 5 tjedana, da si škrta prema drugima. Nikad se to priča stalno. I ti mene sad napadaš. Znaš kad sam zadnji put pričao s Markom tebe, napadaš. I ti mene sad napadaš. Jel realno da svaki budžet je najnormalniji sam bio prema tebe? Umjesto da njega napušiš kuću. Ja pušim, Paola. Zato što je on rekao da si ti rekao da bi ja pušila za 10 dinara. Da, ali nisam to ja rekao, to ti je sad on rekao da je on to rekao. Ne, on je meni sad rekao da si ti svašta izgovorio. Ne, nego da si škrta. Da sam Ivan i takva. Nisam, a evo pitaj ga. Pa to je sad rekao. Da, Paola, jesi ti retardirana? E, volim te. Joj, jem ti mater, bolesti, ti si stvarno retardirana. 17.05. Ja se ne svađam, nego ti stavljam neke stvari do znanja. Dobro, el okej? Naravno, patološka lađovčina, sve što si do sad pričao je pusta laž, puste priče, glupa priča, šuplje priče, ništa ti ne verujem. Budala sam što sam ti bilo šta do sada mislila da ima prostor u bilo čemu što si do sada pričao. Upravo si, ja sam lažan, ti sad što si nervozna zbog ovoga. A zbog čega sam, ja ti znam kao nervozna osoba, mene zavola si ja kurac, ja se smijem, ja nervozna nisam. Samo ti stavljam do znanja da si lađovčina. 17.13. Znaš kako su ga radili? Pričat ću vam tamo, ne mogu sada pona osob svima. Šta? Kako su ga pokrali. Kako mogu za pona? Ono banda, ona Rešečka, Đedović, Jermina, oni su uglavni. Što niste vi uzeli onda? Ne, ne, nismo hteli. Mi nećemo da uzimamo niče. Mi smo dobili najveće budžete i brigamo se. 17.15. Daj mi te pare ovam. Daj mi te pare ovam. Kupim što se baci. Kako mama, mama ti nije ovam. Daj mi te pare ovam. Daj mi te pare ovam. Kupim što se baci. Kupim što se baci. Stiskaš mi ruku. Ne stiskaš mi ruku, ne gledam pare. Ovo nije dobro budžeto.
Ko nije dobio budžet? Nego uzimam par. Kupiraš spacija? Uzimam par. Kupiraš spacija? Neću. Kupiraš spacija? Neću. Beda jedna drugarska. Ide brate druga kod... Pa voli me. Znaš, dobro sam Miljana Zola. Da. A šta ćemo da jedemo? Ne, mi nestalo više, nema.